U subotu nas očekuje jako bitna utakmica protiv ekipe Vojvodine u Novom Sadu. Znamo kako se ekipi radi, znači jedan od najkvalitetnijih sastava sigurno u ligi, što njihova pozicija na tabeli to pokazuje. Idemo iz jedne jako dobre utakmice protiv Spartaka, gde smo nesrećno izgubili i ideja nam je da prenesemo tu energiju i želju u subotu protiv Vojvodine i uz neke taktičke zamisli koje radimo ova dva, tri dana da to sprovedemo u delu. Mislim, ako budemo bili fokusirani i koncentrisani, da imamo šanse da budemo ravnopravni protivnik i da tražimo neku svoju šansu, pogotovo što oni idu posle jednog jako teškog poraza u Lazarevcu od ekipe Kolubare i sigurno će oni biti motivisani da se vrate u neki ritam pobjeda, ali iskreno nas zanima naša igra i sigurno se nećemo